Završili Yamahu, evo nas u Hondi, ideja Honda i Afrika Twin, to je 1100, ja mislim 1050, ali ga zovu 1100. 1100. Tako je. Možda moj favorit od novih. Ako je polovni, možda onaj GS 17, 18, 19. Ajmo da vidimo šta kažu za Hondu. Touchscreen. Šta kažeš? Touchscreen. Ovo je novi model i šta je rekao gospodin da ga premijerno prvi vidimo. Prvi ga vidimo, da. Stigao je pred 7 minuta, kaže. Sad su ga uvesti. Ali nažalost neće ga vidjeti mnogi kad bude ovo bilo aktualno. Ako me položaj sedenja u odnosu je samo položaj sedenja? Položaj sedenja je sličan, ali nije isti. Prvo, noge su malo više ispred. Ovde? Ovde. Ja to više volim, dobro. Što je malo bolja varijanta. Malo je, mislim da je upravljač malo ispred. Drugačije. One mišljem delujem da sam malo iznad volana, ovde delujem malo da je ispred tebe. Malo su ti ruke ovde opuštenije kao. Jedino što kad stojim udaram u pegove ove nogama. To je zato što ti je pomereno napred. Da, da. Znači, bukvalno sad kad sam seo non stop, znači ako stojim moram već da pazim da ne opalim ovde. Što mi je baš nešto, ili mora se vrneš unazad, ako se vrneš unazad, onda je malo bolja varijanta. Dobro, to je sad stvar navike. Ne, stvar navike, da. Ako se gurneš unapred. A reci mi samo udobnije ili neudobnije u odnosu na trejsera sedenje? Čini mi se da je tvrđe sedište. Dobro. Ali trebalo bi malo provesti vremena na njemu. Možda samo sad trenutno subjektivno tako mi izgleda, ali verujem da je slično je sedenje, mogu ti reći. Ali samo te neke male sitne korekcije. A izgled? Šta ti vačiš? Djeluje mi da je veći, robustniji. On ne izgleda loše, mogu ti reći. Čak šta više, ova crvena i ona je crveni i ova crvena mi je lepše izgleda nego ona. Ono lepo, baš Afrikina. Da, sa ovim velikim krilom ovako, napred. Lepo to izgleda, malo me plaši ovaj ogroman točak. 21? Da. Ali tubeless, ali tako? Sad će čovjek da nam objasni sve, da nam ispriča o toj Hondi, da vidimo koja je cena, šta ima od opreme. Čovjek mi je sad najavio jednu stvar, postoji mogućnost operativnog leasinga na 3 godine. Dobro. Daš učešće. Dobro. Ali će nam objasniti sad, evo, upravo telefonira da dobije sve informacije, da ja ne lupam šta je to operativni leasing, ali ajde da ga sačekamo pa da vidimo... Ja znam da operativni leasing bio za firme, nisam znao da ima operativni leasing i za privatna lica. Ima već duže vreme. Ajde sad da vidimo, da ga saslušamo, pa možda i to bude neka zanimljiva varijanta. Pa ajde, vidit ćemo. Dobar dan. Dobar dan. Aleksandar, glavni i odgovorni za Hondu i KT. To je to. Sad ćemo da pričamo na temu na koji način ko može da dođe do Honde. Možemo to da... Naravno. Ajde prvo da vidimo mi šta imamo modela, pa da krenemo dalje. Može. Hoćemo da počnemo od Afrike. Od Afrike. Od najveće novitete. Ajde da vidimo šta je to Afrika. Ovo je novi model, mi ga premijerno vidimo. Otprilike, da. Juče stigu u salon. Šta je u odnosu na prethodno i šta ima od opreme i koja je cena? Eto, ukratko. Ajde da počnemo prvo od nekih novina na njoj. Novina je da imamo tubeless gume. To je novina na novoj, da kažemo, običnoj Africi. Moguće je podešavati vizir sada, to nije pre moglo. I uglavnom imamo malo izmenjen izduvni sistem gde smo dobili nekih 7% više snage. Uglavnom njemu ostaje isti agregat kao na prošlom modelu, ali uz te male izmene kod izduvnog sistema dobili smo za 7% veću snagu na motociklu. To je uglavnom sve od novina što se tiče motocikla. Naravno imat ćemo malo drugačiji trim tih boja, imat ćemo ga u beloj, njegovoj standardnoj varijanti, crvenoj, imat ćemo tu neku tamniju varijantu mat, to je crna mat varijanta boje. To je to što se tiče od tih nekih novina što se tiče motocikla. Od opreme šta ima osnovni model? Imamo to povezivanje, to je TFT ekran, osjetljiv na dodir, možemo povezati se na njega pomoću telefona i komunikacije, tako da se možemo javljati. Imamo i navigaciju na njemu, tempomat, to je to od neke njegove standardne opreme.
ABS standardno, tako, quick shifter nema? Traction control, quick shifter je dodatna oprema. I na gore i na dole, da napomenemo. Dobro. Grejači ručica sedišta, dodatna oprema. Dobro. Ako gledamo neki da napravimo motocikl za put, tu su naravno koferi, roll barovi, maglenke. Tako je. To su neke stvari koje bi trebali da gledamo da napravimo motocikl za neka duža putovanja. On po defaultu dolazi bez kofera, bez roll barova, da. Ovako kako ga vidimo u stvari sad. Da. Dobro. I koja je cena osnovnog? Osnovnog modela kreće cena od nekih 15.000 eura. 15.000? Da, pa to može ići do nekih 20. Od 15 do 20 sa ovim što sam ja pričao. Tako da kažemo. Kofere, roll barove. Da. Test trenutno nemate, imat ćete ga od sajma. Imaćemo od sajma, ali mislim da ćemo imati adventure varijantu. Adventure varijanta će nam sad doći sa 19 felno. To će biti dobra stvar za put. Koja malo ciklistika, jeli? Njegova cena će biti? On će biti nešto skuplji, on će kretati od nekih 17.000, sad zavisi da li želite elektronsko vešanje, da li želite automatski menjač, sve su to opcije koje možete imati na... Ali osnovna verzija 19 pa gore, da? Da, kreće od tih 17 i nešto, 17,5. Znači 19 ali isto žičano? Da. Evo više, ovo ovde nema žičano, nije... A, ovo nam je Afrika za put. NT, 1100. Koja je cena NT-a? Osnovni? On kreće od 15.000 pa ide sve do 16, zavisi od menjača. Ovo je trenutno manuelni menjač i on je 15.000. I dolazi u toj ceni sa 2 bočna kofera i unutrašnje torbama. To je 2 cilindra isto, tako? Isti agregat. Potpuno isti agregat, da. 1100. 100 konja skoro, 75 kW. 109 konjske snage. 104 Nm na 6250. I potpuno isti TFT ekran kao kod Afrike. Mislim, Korman je otprilike isto raspoređene stavke. Ovo je više putni. Da, ovo je put, 17 točkovi. Na šta? Jel ti ulazi u opciju ili? Pa pazi, cenovno ulazi. Samo što uvijek ćete moći malo da siđete sa puta, sa njim. Nisam ja uopšte u tom fazonu, znači, pretjerano da kažem da siđem sa puta, osim ako me navuče kum, ali to je druga priča. To je druga priča, to ćemo da... Pazi, njušku ima kao XADV, motor ima od Afrike. 3 nijanse boja, to je bela, crna i takva siva. Imate njega na testu ili isto od marta? Postoji mogućnost da ćemo imati njega tamo negde u aprilu na testu. Zaštita od vetra, 20,4 litra rezervoar, tempoma, TFT ekran, dolaze na bočni koferi, znači potrebno nam je samo top case, da u toj ceni dolaze bočni koferi, dolaze i unutrašnje torbe kofera. Moguće je poslije u dodatnoj opremi staviti quick shifter, on je na gore i na dole. Kao na Traceru, malo su ti noge ovako. Pozadi. A ovdje su noge ovako. Znači baš je, to je poenta. Ovaj nisam ni gledao uopšte, sad kad ga vidim ovdje uopšte ne deluje kao loša opcija. Sad su te slatke muke. Da, znam. I koliko mu je, zašto se... Ćemo ga ovdje. Za to? Tako je, to nam je mehanizam. Samo ga digneš, verovatno. I samo ga digneš. Da. Pa lepo izgleda i bez kofera, a? GS-a nismo navikli da vidimo bez kofera. Ja ga jedini vozim uvijek bez kofera. To je to. Top case ima njegov? Da. Koja je cena? Cena otprilike je nekih 400 eura. Slično je dosta, otprilike slično je zapremeno. Sad on nema neku, da kažemo, kad pogledate dubinu, ali kad pogledate i ovaj deo... Ajde, ovako malo ovo je flip-up kad si ga još. Da. Ovdje delo je malo masivno. Neko razmišljanje? Boga mi, dodat ćemo ga na listu. Pravo ti kažem, 14.990, ovaj model koji sve ima. Nema sve, ima kofere, tempomat. Dobro, nema samo quick shifter. Nema quick shifter, grejač ručica? Da. Grejač sedišta? Dodatna oprema. Suvozač, a? Pa sedi pozadi pa vidi. To ti kažem. Samo što je Dragana četvrtina tebe. Kumo, četvrtina si njega. Ako ja stanem, staje on. Dobro. Ja da me neko vozi ovako, 1000 km da sedim, ovdje, ovo je baš visoko. Baš ako visoko sedim. Jer si njemu vizir pomera ili ne? Da.
On je 15 i on je 15, ili tako? Da. Znači, razlika je samo što ovde dobije i kofere. Tako je. I ima 17-icu napred za razliku od jahanja preko kamena u krivinama. Tako je. Dobro. Šta Honda nešto još novo predstavlja sem Afrike za ovu godinu i operativnom leasingu? 10% je potrebno dati učešća od vrednosti motocikla. Posle toga imamo 3 godine otplatu motocikla gde ulazi registracija motocikla i kasko osiguranje. Servisi ne ulaze za motocikle i otprilike sad za ovakav neki motocikl bi bilo negde ugrubo, da, od 15.000 motociklu, bilo ugrubo nekih 300 eura rata. Rata i učešće 10% evra, 1.500 evra. Da kažemo, da. I kad se završi 3 godine? Možete otkupiti taj motocikl. Po ceni od? Tu otprilike sad koliko si prešao, koliko šta, to sve verovatno ima više faktora. Ili može da nastavi da uzme drugi? Da, može jednostavno da dođete uzmete novi motocikl. Dobro, ako se ne odluči da uzme, učešće se vraća ili kako? Učešće se ne vraća, učešće ostaje, uglavnom možemo samo pređemo na drugi motocikl. Da. Ili da otkupiš postojeći ili da nastaviš sa nekim drugim. To je varijanta. Mislim, zanimljivo je, postoji sad dosta opcija da čovek uzme nov motocikl, kao što su, na primjer, kreditiranja, tu mi imamo saradnju sa bankom, na primjer, Intezom, gde nudimo dosta povoljnije kredite našim klijentima. 6,8, tako, fiksna. Tako je, 30% učešća, od 18 do 84%. Znači, ovdje bi bilo 4.500 učešće za Afriku i rata negde oko 150 i kusur eura. Ništa, Aleksandre, hvala ti. Da bi dodaješ nešto što te nisam pitao? Jedna velika novina za ovu godinu će biti CB 650R sa i-klačem. To je robotizovano kvačilo. Uglavnom, taj sistem možemo da isključimo na motociklu, da motocikl koristimo... A što znači to kvačilo? Robotizovano. Ne moramo uopšte da koristimo polugu kvačila. Morat ćemo mi da prebacujemo brzine, prva, druga, treća. Kad želimo da stanemo, prebacit ćemo prvu brzinu, ali nećemo morati da stiskamo kvačilo. I tu opciju moćemo da isključimo i da koristimo normalno motocikl sa kvačilom. To je da kažemo nešto između quick shiftera i DCT-a. Tako je. Dosta je lakše od DCT-a. I jeftinije sutra za kupovinu. Taj motocikl će biti kod nas negde oko 9.000, a 500 eura će biti skuplji sa i-klačem. Oživljavamo CBR-a 600RR-a. Dobro, vraćate se. Tako je. I to će biti jedna isto velika novina koja nam dolazi. CBR 500, CB 500, otprilike to su na novi modeli, imaju sad lepi TFT ekran, malo drugačije svetlosne grupacije, imamo jedan ovde u salonu, da kažemo sport touring motocikl, pošto su mu keble malo povišene gore, imamo jedan Hornet 500, imaćemo i možda ove godine jedan CBR 1000 Triple R, i on će isto ima poboljšane otprilike sisteme za ovu godinu, ali nema neke baš krucijalne izmene. Vi ste i za KTM ovlašćeni, ili tako? Da. I tu ima od 390 do 1200? 125. A 125? Da. Dobro. Do 1290, jel? Koliko već? Pa ove godine već će biti 1390. 1390? Da, sa 160 konjskih snaga, adventure motociklom ćemo ići još jače izgleda. A dobro, kad i GS morao na 1300, ovi moraju još da dodaju 90. Dobro. A vidim, kum se nešto zagledao za NT-a. Sezame, otvori se, sezame, zatvori se. Definitivno si odustao od Afrike, jel? Jesam Afrika, ali sam zato našao Hondi NT, koje nisam znao ni da postoji, pravo da ti rečem. Koji je u 15.000 sa tempomatom i 2 bočna kofera. Tako je, tempomat i 2 bočna kofera, što nije zanemariti, nema quick shifter, što nije velika mana uopšte, nema grejače ručica, nisam imao ni ranije, pa ni ne znam da li mi je neka mana, ali dobro, ti kažeš možda to znači ili ne znači, ali za sada, u svakom slučaju, uopšte nije loša opcija. 14.990, znači, to je kao sa ovim, kako se zove, Tracerom, znači, samo što manje od Tracera ima grejače ručice i quick shifter. Vidi, grejač ručica ti ne treba, ali ako je 10 stepeni i ispod voziš, treba. Pa sad, gde si tu, šta si, to moraš... Nije mi to nešto krucijalno, pravo ti kažem, ali NT 1100, interesantna krajnja opcija. Dobro, kume, idemo dalje. Da, ovde nemaju test ništa, imaće Afriku
oko sajma, a posle sajma, a NT, boga mi, imati, jer im kaže dobro ide prodaje i nema razloga da se stavlja kao test vozilo. Dobro, idemo dalje.